neka svi uživaju u ovoj kupališnoj sezoni. Evo, počeli smo, već sam najavio, dakle, besplatnu školu plivanja kao i prošle godine za naše mališane, ali još jednom samo podvlačim onaj deo koji se tiče broja, dakle, ne možemo primiti 500 dece, zato neka se roditelji ili sama deca prijave što pre, kad napravimo tu brojku nekih 160-170, morat ćemo zaustaviti da bi škola plivanja imala pravi efekat i da bi zapravo deca naučila da plivaju. Da, kao i svih ovih godina, prvi dan je besplatan, ostalo je, cene se nisu menjale, tako da će naša deca sigurno imati uslugu koja je u skladu sa svim ovim okolnostima koji su u gradu, znači da smo najbolje mesto za porodicu, tako je i gradski bazen, najbolje mesto za našu decu da uživaju ovo leto na zemlji.